dobrodošli u iJuka na Navani video. Ja sam Đuka i danas radimo video rođendanski pokloni. Dakle, videli ste vlog s rođendana, sada je red da vam pokažem poklone. Ja ću da počnem od poklona koji sam prvo dobila, da ne dužimo s introm. Inače, pokazala sam vam dugu na početku videa, dakle, pre na pola sata kada sam htjela da snimim ovaj video. 45 minuta, ne znam. Uglavnom, onako skroz je sjevalo i grmelo i to bila je strašna luja, tako ne pamtim, 2-3 godine nije bilo tako od onog grada što je bio. Tako da, eto, da počnemo. Prvi poklon koji sam dobila jeste od moje bake, to je poklon, i ona je mene odvela u Ušće da ja izaberem poklon, tako da, eto, ovako, prva stvar koju imamo je Sephorin Travel Brush Set, dakle, set za putovanja, set četkica. On je bio 1300 dinara, u suštini, tamo imate, meni je trebala četkica za rumenilo, međutim sve koje su bile ok, mislim sve četkice nisu bile ispod 1500. A budući da nikad nije zgorak da imate još četkica, zašto ne bih uzela ovaj set koji je 200 dinara manje nego jedna četka, tako da, a u njemu se pritom i nalazi četkica za rumenilo, tako da, ovako, ćemo da otvorimo četkice. Inače, dlake uopšte ne otpadaju, eto koliko ima 3 nedelje sigurno, 4 boga mi, sad će mjesec dana da bude, a uopšte se nisu niti, ni jedna dlačica nije ispala. Ovako, prva četka tu je ova za rumenilo, zbog koju sam u suštini uzela set. Dosta je mekana, moja mami je na primjer premekana i ona uopšte ne može ništa da uradi s njom, međutim je meni savršena. Druga je ovo u suštini za senku najobičnija, ok je. Zatim, aplikator koji meni nije u suštini potreban, ja aplikatore ne volim uopšte, tako da prije sam ih obožavala, ali sad više ne. I češalj za obrve koji je meni preko potreban jer ja, jel te, imam tako bujne obrve. Pritom nisam bila ironična, imam bujne obrve. E da, ja kako sam zaboravila. Imam ovu četkicu za onaj wing eyeliner, tj. Onaj eyeliner koji se od senke radi. Ne znam, ja to još uvek nisam probala da odradim, ali čim naučim, čim se usavršim, bit će tutoriala sa tim. Zatim, karmin koji ste već vidjeli, u pitanju je Too Faced Melted, kako god. Ja sam u boji Melted Fuzija ili Melted Fuchsia, nisam sigurna. Uglavnom, ovaj je bio 2700, da. Tako da, to je malo vam pameti za karmin, ali ja sam morala ovo da imam, eto, opravdam, bio mi je rođendan, opravdam samo sebe. Jako sam htjela ovaj, još Zorana ga je hvalila i vidjela sam na nekim raznim blogovima stranih youtuberki, neke još strane youtuberke su hvalile ovo, tako da nije mogla proći bez ovoga. Vidjeli ste kakav je na ustima u videu Get Ready With Me. I zatim imamo Sephora Colorful senku za oči, dakle istu ovu, isto sam i ovu pokazala u videu Get Ready With Me, vidjeli ste kako stoji, tako da, eto. Zatim imamo ranac, za sad ću ovako da vam ga površno pokažem. Njega ste vidjeli u videu What's in my school bag, dakle dobila sam ga od mame jedno nekoliko dana prije mog rođendana. Tako da, fenomenalan je, ovo je Konektov, ima ova anatomska, Anatomic Air System, tako da, ako vam nešto znači. Anatomski ima ovu šipku za leđa, što je meni potrebno jer kad nosim ranac pogrbim se ko baba. I uopšte od teških njiga se sva pogrbim, tako da, eto. Zatim poklon od Ane. Nje sam prvo dobila ovaj nesester na kojem piše Follow Your Dreams, dakle evo bliže da vam ga pokažem, skroz je roze, onako na kameri izgleda hot pink, ovako nije skroz hot pink, ali je jako lepa pink boja. Piše Lipstick and More pozadi i ja sam ovakav neki tražila, međutim nisam uspjela da ga nađem pa sam uzela neki zlatni koji u suštini i nije toliko lep, tako da. Tako da je ovo super, super. Zatim,
Od nje sam isto dobila dve nje sada, evo je. Asensovu paletu na kojoj piše, Asensovu paletu All About Bronze. Dakle, boje su skroz, ovo moram da vam već približim. Skroz su ovako bronzane i, da, mislim, kako logično. All About Bronze paleta, boje su bronzane. Pustite me, molim vas, danas sam preumorna. I skroz su pigmentovane, imaju skroz puno šljokica, na kameri se to i ne vidi toliko, ali uživo su prevrh. Uradit ću vam jedan tutorial, tj. Jedan make-up look sa ovim, ako želite, lajkujte ovaj video. I posljednja stvar koju sam dobila jeste ova majica, to sam isto od Ane dobila. Posljednja stvar od Ane koju sam dobila, na njoj piše Be Different, ima ove mačke. I ovu koja se kezi. Da. Divna je majica, ne znam gdje je. Ovo što me upravo udarilo u oko jeste deo etikete, tako da. Eto, jako je slatka, obožavam je. Zatim potom koji sam dobila od mog druga Luki sa kanala Knights DL. Knights DL. Knights DL, ok. Whatever. U pitanju je sve o meni, moja razmišljenja, moj stil, moj život. Dakle, knjiga o tebi u suštini. To jest o meni, ok. Razumete šta hoću da kažem, ovo je neka vrsta dnevnika. To jest kao knjiga puna nekih pitanja na koje vi odgovarate. Imate tu da crtate, onda vaša omiljena hrana, evo ovaj odeljak. Da bojite, crtate, u suštini jako. Možete da se zabavite, da vidimo šta je ovo, 10 ljudi kojima se diviš, dakle da napišeš 10 ljudi kojima se diviš. U suštini ti sama knjiga pomogne da prebrodiš neke probleme koje trenutno imaš, jer ih zapišeš u knjigu i onda se bolje osjetiš. Meni je knjiga jako pomogla da prevaziđem to. Tako da već sam te noći kad sam je dobila, to je te noći, tog dana kad sam je dobila, već sam počela da popunjavam. Tako da stvarno je vrh knjiga i izdavač je, koliko ja vidim, Vulkan, to je Vulkančić. I ovo da, ovo vam pomaže također da sačuvate neke vaše uspomene. Tipa da znate šta ste radili, bili tog i tog, pošto su datumi ovdje. Datum i mjesto na kojem se nalazite trenutno. Šta ste radili tog i tog datumu u toliko i toliko sati, tipa. Naprimjer, 2021. za 5 godina ja ovo pogledam i onda se možda smijem kako šta sam tad pisala. Prisjećam se nekih lijepih trenutaka koje sam možda zaboravila i u suštini se zabavim da ovo popunjavam. Tako da, ovo ćete, pošto je debela knjiga, popunjavati minimum godinu dana ako kupite, tako da, super stvar. Zatim od Luke sam isto dobila ovu malu hemijsku koja je jako neobična. Međutim, može da se piše s njom sasvim normalno. Čak i prijatnija za ruku nego one tanke hemijske. Tako da sam već sam ovom hemijskom popunjavam knjigu. Zatim od moje drugarice Ive sam dobila skroz Lucy Luda modna revija. Pisac je Kelly Makin, dakle Cool Smitalice, Kelly Cassidy. Ok. Dakle, evo vidite kako izgleda. Ove knjige su dosta bile poznate pre, ne znam ja, godinu, dve, kad sam ja dobila prvu ovakvu knjigu. Međutim ja i sada obožavam. Volim da čitam knjige, to je činjenica, ali ovako imam već par njih i sve sam pročitala, i to po dva ili više puta. Tako da, eto, i od Ive sam također dobila Golden Rose Express Dry. Lak za nokte, kao ovaj brzo sušići što se suši za 60 sekundi, skroz je hot pink. Ja jednostavno opsednuta sam ovim lakom. Stavila sam ga te noći čim sam ga dobila, ali zbog škole sam morala da skinem lak. Zatim od mog druga Marka sam dobila Bio Heartbeat, piše ovdje Deodorant Body Spray, dakle znate ovi kao Bio Deodoransi. Ja prije mislim da su oni ovo zamislili na neki način kao body mist i kao dezodorant, dakle ima svojstvo dezodoranta, može da se koristi kao body mist, ja ga koristim kao mist, jer jednostavno, da, obožavam ga. Mnogo slatko miriše, ja to obožavam, dakle, mislim da je ovo bio s najlepšim mirisom, probala sam dosta njihovih proizvoda, ali ove, vrh, tako da, thank you Marko, vidjeli ste ga,
u vlogu, on je bio DJ koji je puštao genijalnu muziku. Zatim od mog druga Filipa dobila sam ovu majicu na kojoj piše Paris Free. Dakle, ova Hot Pink slova su me kupila. Šta me je još kupilo? Kupilo me kao što je šminka to nacrtana i sve, znači skroz je divna majica. I ja u suštini, moj ormar se čini, znači kad otvorite ormar vidjet ćete samo tri boje. Crnu, roze, to sve nijanse roze od, najviše ima ove pink, da, najviše ima te pink i tklama boje. I teget, znači crnu, roze, teget i eventualno po nešto sivo, dakle, skroz sam u tim bojama, evo, tako možda se primeti iz videa u video da ja tako te boje nosim. I ovo je trebalo nešto da mi osveži malo ormar, ovo je kontrast prodavnica. I oni imaju jako udobnu odeću, već sam nosila neku njihovu, tako da... Edo i zatim od moje drugarice Ane, to jest Viki, sam dobila majicu na kojoj piše Angel. Dakle, evo kako izgleda, neobičan je kroj, međutim jako lijepo stoji. Ja obožavam taj tako kroj što ima kao zaobljeno tu sa strana, vidite. I sami. Tako da divna je i obožavam je. Baš je anđelska. Zatim od mog druga Dide sa kanala Knights DL sam dobila ovu majicu na kojoj piše OMG I love your style, dakle divna je. Ima ove emoji kao monkey emojis. Ja sam zalođena za emojima, pogotovo volim ove kao male majmunčiće. Stvarno je divna majica i lijepo stoji. U stvari sve, znači skoro su mi drugari sve ispogađali. I moj ukus i da. Zatim od njega sam dobila također i ogrlicu, malo se upetljala, ali... What we can do, dakle, ima ove kristalčiće skroz, moram da vam približim da biste vidjeli lijepo. Koji su šareni i onako su pastelni, tako da kažem, pastelnih su boje i da, divne, skroz ide uz ovu majicu. Zatim od mog druga Mate, to jest mi ga zovemo Riki, ovako, to je bio jedan, mi smo, kad smo išli na Cyber Bookvar događaj, dakle, škola nas je vodila, najbolje učenike je vodila škola i tu je išao naš drugar, da, Matej je tu išao. I, pošto rekla sam već da ga zovemo Riki, svi piše ovako, Adjuka, Adjuka, Nana, Fani, Video, Ana, Adjuka, Nana, Fani, Video, Viki, Adjuka, Nana, Fani, Video, onda Dida, Knights DL, Luja, Knights DL i samo Riki, no kanal. Tako da, Riki, no kanal mi je... Da, ovu majicu, dakle na njoj piše 23, ne je 32, to je samo na kameri tako izgleda. I piše Break the Rules, dakle skroz je onako naranđast, kako da kažem, drečeći naranđast. U stvari na kameri više drečeći izgleda, ali također je ona jako lijepo stoji. I lijepa je. Zatim od moje drugarice... Milice Mihajlović, dakle njen kanal će biti u opisu videa, samo da vidim, evo ga, tu je. Od nje sam dobila gumice za kosu, međutim se trenutno nalaze u drugoj sobi, a pravo mrzi me da ih uzmem. Sad je sad, sekund. Evo vam, dakle, ovakve gumice za kosu. Ja obožavam, stalno tražim neke roze gumice, tako da uzela mi je dve ovakve, samo sam ja jednu donela. Ja njih volim da nosim i kao narukvice. Tako da to mi je dala. Dala mi je Aura Lip Gloss. Dakle, vidite kako izgleda. Stvarno je lep. Već sam ga stavljala. Nosila sam ga često sad kad sam išla u školu, pošto je onako diskretan. Vidi se da imate nešto na ustima, ali nije prejak, tako da predobar je. I Velnea Face Up Raspberry Help Look in Moisture. Ne znam kako bih ovo nazvala, kao puter za usta, kao labela u suštini, nije labela nego balzam za usta, ja se izvinjam. Dakle, vidite kako izgleda iznutra.
letam ga malo da ne, da nisam ga skroz potrošila, da sam ga trošila. On je meni bolji po hidrataciji od Labell Lip Buttera, od Labell Lip Buttera. Ok, evo, čudno zvučalo. A ovaj, ima malo bolji miris i bolje hidrira, tako da jako dobra stvar. I, aha, malo da zaboravim. Poslednji poklon koji imam za danas jeste NYX Wicked Dreams paleta. Dakle, vidite kako izgleda. Samo malo. On... Vidite. Ajoj. Dobio se dva aplikatora i jao. Lepiće. Zašto se ovo zaklapa? Boje su skroz... ima veselih, ima i mračnih, ima i... Pa, sve su genijalne. S njim može se izvede i smoky ili smoky, aj kako god. Uglavnom, super stvar. I ova ja, baš mi je trebala neka plava nijanca, tako da... Dobro je došla. NYX imate u ušću na prvom satu, čini mi se. U sklopu Alexander Cosmetics-a. I imamo sjaj koji trenutno imam na sebi. U pitanju je NYX Butter Gloss. Upravo je 26 Cotton Candy. Evo da vidite da se ja malo približim. Dakle, njega možete da dozirate. Tipa, stavite... jedan sloj, on je super za školu. Stavite dva sloja ili više, on je skroz elegantan i može da bude kao, poput nekog karmina. Tako da, ekstra stvari slaže mi se uz majicu. Da, boja je ista. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte. A sada ću da vas udarim jastuku. Vidimo se!